Ova sednica je bila vrlo konstruktivna. Doneli smo neke vrlo važne odluke koje su važne za funkcionisanje grada. Oko nekih odluka čak je bilo i jednoglasno odlučivanje za, što je iznenađujuće, morate priznati. Međutim, ono što je takođe meni vrlo važno, to je da je jednoglasno usvojen predlog gradonačelnika da oko teme poreza, svi znamo da je to tema koja se unazad nekoliko godina aktuelno je uvek bilo i uvek se vodila živa diskusija oko toga i sada na usmeni predlog gradonačelnika i uz konsultaciju svih odborničkih grupa mi smo formirali i imenovali članove komisije, znači koje će se pozabaviti ovim pitanjem, a naravno sve je u interesu da li postoje zakonske mogućnosti da se taj porez nekako, ta porezka osnovica smanji, pa će time i porez za građane biti manji. To je zadatak te komisije. Naravno da je tu vrlo bitna odluka i o pristupanju izradi plana za razvoj grada Pirota. To je jedan strateški dokument, veoma bitan i važan za narednih 7 godina, gde će biti svi sektori uključeni i to je nešto što je takođe bitno. Naravno i sve ostale tačke dnevnog reda, pa i čuli ste i za odborničke pitanja i tu smo donekle dobili odgovor od načelnice okruga. Tako da ja sve u svemu zadovoljna sam tokom sednice, vrlo konstruktivna, demokratska atmosfera, kraće je trajala s obzirom da smo imali puno tačaka dnevnog reda i naravno razrešenjima i imenovanjima članova, novih članova nadzornih i upravnih odbora preduzeća i ustanova, omogućit ćemo dalji nesmetan rad i naših javnih preduzeća, a i ustanova i školskih odbora.